Najpre, naravno, zahvalnost odbornicima na izboru i na podršci, takođe zahvalnost i čelnicima grada na predlogu i uopšte na dosadašnjoj podršci i saradnji. Kao što ste sami rekli, ja sam godinama bio na funkciji vršioca dužnosti. Čini mi se da je neki moj osnovni prvi zadatak bio da što uspešnije, bezbolnije i kvalitetnije prebacimo poslovanje firme sa jednog načina koje je funkcionisalo do 2017. godine na novi neki mod poslovanja i takođe da i zaposlene usmerimo na neki novi način razmišljenja i rada, i sa ove distancije gledano mogu da budem relativno zadovoljni i da kažem da smo u dobroj meri odgovorili na potrebe grada i u delu izrade planske i projektne dokumentacije kao neki osnovni naš zadatak i naravno u delu praćenja investicija koje su prisutne svake godine u gradu. Naravno, potrebno je sve te parametre naredne 4 godine dodatno učiniti boljim. Ja ću sigurno na tome sa svojim saradnicima raditi. Naravno da je potrebno i pre svega i poboljšanje kadrovske slike preduzeća i u pogledu usavršavanja postojećih kadrova, ali i u pokušaju poboljšanja i to kadrovskog potencijala u zavisnosti naravno od tržišta rada, u zavisnosti od zakonskih ograničenja, i verujem da ćemo pokazati da je ovakvo preduzeće potrebno i neophodno gradu Pirotu, posebno u svetlu njegovog dinamičnog razvoja poslednjih godina. Na kraju, zahvalnosti vama novinarima i vašim medijskim kućama na dosadašnjoj uspešnoj saradnji i kvalitetnom izveštavanju. Verujem da ćemo sarađivati nadalje.